svake subote, pa ću i ove balava lamo nanom jedo. Ljubim vas i volim. I sočno, moćno, egzotično. Here I come, baby. Mršavim, radim trbušnjake, dilolu, zanje, ze. E, a slušaj ovo, Ivana. Ja mislim da probat ću da budem što kraća i drago mi je što nam je sada da mogu da se naslušam ne za drugare, manje više to me ne zanima, nego šta pričaju njih dvoje. Ova Jovana kao da je pojela neku zezalicu, neku šalicu, nekog duha si pojela sinoć, pa si kao nešto pokušaš da budeš kao on. Ja ne znam šta glumataš. Ivana, oprosti, moram opet do toaleta. E, ajde, ako ja ne znam šta ona ovdje glumata. Prvo, ja ne treba niko... Tiši, ljudi. Ne treba niko da mi sada govori od prošle nedelje. Ove, ja živim s ovom osobom, ja ovu osobu poznajem. Nit verujem da se promenila, nit bilo šta. Ništa me ne čudi što ima seks, a ne ulazi u vezu kad radila u glavnom... E, ljudi, Ivane, Marko, ispušajte matoru. Izvoli matora. Pa, okej. Radila je to i sa munjom i sve. Sad ja tu njoj nešto da kenjam, a nisam joj pričala prošle nedelje to. Tako da ti si to, ti si takva, ti si kvarnjak, sve radiš svesno, voliš reality, došla si ovdje, padneš u depresiju čim nešto nije po tvom, koristiš Uroševe rečenice cirkus, da si izvlačiš večeras, koristiš Milenine prelom karaktera, nešto si izvlačiš, čak nije ni pranje, koliko pokušava nešto kao da ostavi, neće da bude kao do kraja iskrena, jer slučajno ako je ne uspe sa Urošem, ja ću ipak sa Majom, to nije bilo tako, ali mi smeta, ali mi ne smeta, ne razumem. Bolje budi ono što jesi, stani iza svojih postupka kakve god da su, tvoja pička, tvoja stvar, tvoj odnos, tvoja stvar, staneš, kažeš, mi iskomentarišemo i to je to. To kao ustaješ, kao ništa nisi, osim što si se ovdje nalupetala, ništa ti nisam večeras poverovala što si rekla. Druga stvar, kao ovdje, inače je ta selektivna pravda, za nekoga važi, a za nekoga ne važi. Ako smo prošle nedelje govorili o Jovani, evo ja prvo ovdje, ja ću pričam u svoje ime, govorili smo Uroš se, znači iskidali smo se oko Uroš, Uroš pravi ovdje haos na nominacijama oko za drugovizije i govorili Urošu da se pere od Jovane. Da. Sad ovdje imamo drugu situaciju, ali su se u međuvremenu zajedno sa tim duhovima produhovili i shvatili su da se u stvari jedno drugom zaista sviđaju i da mogu da rade na tom odnosu. Sad uporadiš prošle nominacije i ove drugačije situacije. Pošto sam ja, samo kratko, ja sam vas sve slušala, slušala sam sve, ako možete me ispoštujete još vrlo kratko ću i to je to. Samo ti priča. Što se tiče njihovog odnosa, to ovako stoje stvari. I to ništa nije nenormalno, to je inače tako ide, ne kažem sve veze, ali tako počinju. Dakle, strast požuda. Mladi ljudi hoće da se izjebu, privlači ih, lepi, slobodni. Onda tu dolazi interes. Što da ne? Ljubavne veze, idemo malo zezanje, možda se promeniš, mogu ja malo lažem sebe, malo lažem tebe, malo kenjam za stolom, malo sreda, malo ovo, malo ono, malo ti neko da gasi, ti se izložiš i šta bude? Vežeš se, baćo! Onda se vežeš, onda idemo ko treba lagano, Nina, Nana, Runda, Dada i šta onda bude? Onda je sve super, onda je kačavenda protiv vas, onda hoće da... Ne, znači, boli me kurac da ja sad pričam da ste vi meni ovdje, radite šta hoćete, kako hoćete, kakve budete imali postupke, komentarisat ću, sad ako mi skomentariša, komentarisat ću, meni ovo budalaština, pričam o vašim karakterima koji su za mene nepromenjeni od prošle nedelje. Postupci su vam, brate, ono, znači, prosipanja muda za bubrege, ovdje ništa vam ne verujem, stojim pri tome da se Urošu sviđa Maja, da ga Jovana privlači, da postoji neka strasti požuda. Jovana koja je, ej, Gačiću ovdje posle klipa, lep te jebo, zamisli ti da tebi klip može da promijeni svest, da u stvari jebote napravili mi lep klip, vidiš ti kako to lepo izgleda, možda sam dobra sa Gačićem, a onda Gačić kad je pokazao da neće tu ništa, onda opet Uroš pa ću malo da blati Maju. Ne mislim da je... Maju, to uzajemno korišćenje, ovo ono ne mislim, nego je mislila da u tom trenutku je to top. Uz njenu kvarnoću. Znači, ona to ima u sebi i to je kraj. Misli da je ova priča bolja, ali... eto, ono, pije vodu, ponavljaju. Čekaj, Lakiću, molim te. Ja slušam ovdje šta priča i Uroš i šta priča i Jovana, kao da im je neko rekao večeras kako da se ponašaju. Kao da nisu svoji. Gdje ja živim? Bolje budite, brate! A meni su rekli prošle nedelje da nisam svoja. Ma daj, brate, budite ono što... Sad opet nisam svoja, ja ne razumijem. Zvonim da kažeš teran cirkus i ja mu kažem, ti čuješ šta ti ona kaže. Ne, s tom teran cirkus, ti kažeš, pa nije to tako. Samo sekund još. Teodora, nisam za tebe mislila ništa lično za tebe, nego u smislu za njih. Znači, to je ona.
Ona je takva riba. Ja sam ovakva i napolju. Slažem se, TV, kao treba da pazimo šta radimo, da, jebi ga, ja nisam taj lik jer ovdje živim, nažalost. Svaka čast da, vama koji možete, ali ni Jovana nije taj lik. I ona je taj lik koji će dide da se ispala puca u toaletu i da je boli kurac. Od početka je takva. Šta sad ja trebam da je solim ovdje? A što niste vi pričali tako? Pa evo ja ti kažem, ja sam samo skočila jer prošle nedelje nisam čula to od Teodore. Nisam čula prošle nedelje da je to rekla. Zato vam kažem, meni je Jovana jasna od prvog dana. Vezano za sve. Nije bila o tebi. Nije bila priča o tome. Da prošli put nije bilo priča o tom seksu. Tako, kakve veze ima? Ili osuđujem ili ne osuđujem? Da li je tema pa, tada ili vam? Pa ne mogu da osudim ako ne. Okej, okay, dobro. Znači, ako nam se slučajno ne desi nešto u realitiju, ali to radimo napolju, imamo pravo. Slažem se, Dora, ja nisam takva ništa lično protiv tebe, nego sam generalno to se na to slažem. Alergično svakog dina. Matura, misliš da se Jovani dopao Uroš stvarno? Ne mislim da joj se dopao Uroš stvarno. Mislim da postoji privlačnost. Mislim, ako pričamo o dopadanje, mislim na kao osobu celokupno, a ne samo na požudu i strast. To se meni isto dešavalo. Neko te privuče, blizina svoje odradi. Lepi su, što ti kažeš, privlačni, slobodni i to je to. A ovo sada večeras, pritom, naravno da postoji fraza vidjet ćemo. Lepo sam vam objasnila kako će to da teče ako bude išlo u tom pravcu. Isto tako mislim da se Uroš isto mi deluje od prošle nedelje kao da i on sada tu kao ide kao mirna luka, kao plovimo nešto. De ploviš, brate? De ploviš? Koji te kurac? Ja se ubi, djetko! Ja sam pira, druže. Ja se ubi, druže, prošle nedelje. Tebe ovdje da odbranim, da si slobodan, dečko. Da možeš da radiš šta hoćeš, boli te kurac, one pristaju na to, ti pričaš sad mirna luka. O čemu pričaš? Zejna je tu, pa je tu. Njena kvarnoća je tu, pa je tu. Ona ti ovim pokazuje samo da je u stanju zbog nekog lika za koga možda je pre nedelju dana nije imala mišljenje, htjela bude sa nedeljom da sve ovdje kao promeni lažno. Ajde, okej. Okay. Ne kažem ništa, nije da vam sad nešto rušim tu Sneška da hoću da vas to, nego hoću da ti kažem meni ove nominacije, ja bih rekla čekaj brate, jer ovo ne prošle nedelje, čekaj, jer ovo prošle nedelje, ona Jovana ili ovo ono, daj malo, radite šta hoćete, nema, besmisleno mi je da se pravda ti to. Ona je ista, druže, ista. Tako je. I to je što? Kako vere u svoju verziju, Jovane, Uroša, Ivane, Mature? Bolje mi je odnos sa Jovanom, bolje mi je odnos sa Jovanom, s Urošom umamo od početka uvek isti odnos, ali ovaj, Jovana me večeras toliko sa ovim njenim foliranjem, brate, iznervirala da ću poslati nju samo zbog toga. Hvala, Matura, je kaznila Jovanu zbog foliranja, kao kaže, poslali izolaciju. Moramo malo da ubrzamo, na kraju završena reč, pamti Jovana, pamti Uroše, Žana, dobroveče i tebi. Dobroveče Ivana, dobroveče svim gledalcima. Možemo i malo po gasu, slobodno. Evo, ja ću da ubrzam, ostajem pri tome što sam rekla prošle nedelje i o Urošu i o Jovani. Malo da se ponovim. Što se tiče ličnih odnosa, sa Urošem imam bolje odnose, sa Jovanom nemam nikakve odnose, niti planiram da idem do kraja realitija. Jovana je neko koji mene vređa ovde s početkom realitija, kao Teodora i Milica. O Jovani nemam apsolutno lepo mišljenje. Ja, evo da se nadovežem, ne znam zašto se, pošto se sve više ovakvih žena, ja sam nju na početku mislila da je devojka, međutim, 27 godina je, su godine gde je, slobodno mogu da kažem, jedna zrelost u pitanju, mogu da te nazovem ženom. Ne znam zašto se u današnje vreme to naziva rasturačicom brakova. Ja bih tebe mogla da nazovem i osveživačicom brakova, jer ne vidim nijedan brak koji bi ti mogla da rasturiš svim ovim što si uradila. Mislim da posle tebe partneri trče galopirajućim koracima svojim partnerima da im kažu kako ih vole. Tako da sve ovo što ovde radiš za mene je mizerno jadno. Ovi što skaču i da predstavljaju da je to neki vid cirkusa, ovaj reality traje koliko traje, da se razumemo. Kogod misli da je to cirkus, dotični gospodin Hemoroid i svi slični ovaj, njima. Opravdanje mogu da nađem samo ljudima koji žive ovde po 10 godina u realityu, pa neki postupci da im se progledaju i da se sa te tačke gledišta gleda kao na njihov život koji izađe i budu mjesec, dva dana napolju. Neko ko je prvi put u realityu tekako ne tera cirkus i tekako je baš ono što jeste. Ja ne vidim opravdanje nikakvo za njene postupke. Meni se ne dopada uopšte. Ovdje su govorili da je krala. I jednostavno... Kaže Radmila koja je tela sa Filipom carom duđe da je...
ove patološke laži. Ja baš volim ovako je što nazivaju reality cirkusom. Ovaj reality se završava za 4 meseca pa ćemo da vidimo ko će kakav cirkus da tera. Ti ćeš biti moj glavni cirkuzant napolju, ja sam to obećala i javnosti i gledaocima. Tako da, ovaj, što se Jovane tiče, i prošle nominacije sam rekla da time što se tako ponašaš i izlažeš na načine na koje izlažeš sve što si izlagala je da jednostavno svoje telo ovde koristiš kao slajm, onaj deči što se deca igraju. Imam za muški rod, ne znam da li ga imaš ili nemaš. Imam. Meni ličiš na test za proveru muških spermatozoida. 3 puta po 3 minuta ako mene pitaš. Si, ja ništa bolje tu ne vidim. Što se tiče toga, ne vidim da si ikome prijatelj, niti da možeš da budeš. Bolje 3 puta po 3 minuta nego 3 dana. Majim potron si ovde bila. Ovaj, to čak nisi ni verni potron. Ne pričite o tome ovde, ljudi. Ja ne znam, jel treba da vam nešto, da vam objasnim da je zabranjeno da pričate o nečemu, jel to treba da vam objašnjavam ja da brinem o vašem novcu ili vi da brinete o vašem novcu? Znači, ne smete da pričate pogotovo te budalaštine na televiziji gde gledaju ljudi. Nebitno, o supstancama, nagađanjima, pogotovo terapijama, produkciji, honorarima je zabranjeno da se priča. Pročitala sam pravilnik kad ste ušli. Evo da nastavim dragim gledalcima da kažem da i tekako me postojanje, čast izuzecima ovde nekih ljudi koje poštujem, ne zanima većina učesnika, kao ni ovog hemoroida, ni dotične gospođice. Tako da, to što će ona izneti ovde ili reći, meni savršeno me ne zanima, možete da komentarišete moje postupke ovde. U mom privatnom životu ne znate ništa i vezu bez veze, naravno, koja je bila i kao imenovana kao veza bez veze najidealnija ovde. Tako da, evo, Slađa je potvrdila, ja verujem da bi govorili ne možeš da mi se pravdaš, pričaj. Ja se nikome ne pravdam. Pa vidim da se pravdaš, slušam. Draga Jovana, ja nisam ti, ja sam ovde ono što jesam. Ovaj, kako sam te nazvala, za mene si jedan običan test za proveru muških spermatozoida, ušla si u odnos sa Urošem, znajući da mu se sviđa druga devojka i da kada bih Maja istog momenta bilo kakav korak njemu napravila, vaš odnos bi se završio. Odnos, ovaj, uopšte nisam promenila mišljenje, ponašanje sa Janjušom i Aneli kako imala, ali to pripisujem poltronstvu njenom, jer ona nikome ne može biti prijatelj, jer nije bila ni čak ni verni poltron. Nisi bila, tako da imam najgore moguće mišljenje o tebi. Tako. Zarad reality ja si spremna na sve, ali s obzirom da ti ovo negde prvo učešće i da si ti pevačica kako se predstavljaš, mislim da si to mogla na mnogo originalniji način. Ovo, sigurna sam da će te kontaktirati muškarci kao i do sada što su te kontaktirali, ali će nositi ometače sa sobom i ovaj, uzimati ti telefon i sve ostalo pre ulaska da bi mogli da ti se smeju jače i bolje i glasnije. Tako da, što se mene tiče, ti si meni, ovaj, pa decu, da budem onako blaga, neko dno od žene. Toliko od mene. Što se tiče Uroša, ovaj, korektne odnose ovde imamo. Ja sam i prošle nedelje rekla da mi on dečko promaja negde u glavi. Ne mislim da je opasan momak, ne mislim da je zlo nameran ili zao. To da ću mu zameriti što se na taj način svađa sa ženama, zameram svakom muškarcu koji vređa žene. Jer nekako džentlmene toliko sve manje i manje da meni ovo postaje ironično i smešno. Ovaj, što se tiče njegovog učešća, meni je preinteresantan ovaj svoj projekat. Ja tu imamo i novog Batmana, Supermana. Mislim da ćemo do kraja reality imati ovog hemoroida Bananamena isto. I po završetku reality, ja mislim da će biti glavni Bananamen u gradu Beogradu. Ja sam to gledaocima obećala. A s njim ću se igrati kao Ivica i Marica, ono kad stavljaju kore od banane. Od njegovog stana pa rute šetnja Tašmajdanom, pa da pozdravljam šetače po Tašmajdanu. Pa ćemo onda koricu po koricu sklanjati. Ali jedno čekam, narod pita, jedno čekam igrarije sa njim napolje. Jer njemu reality sa mnom počinje tek po izlasku iz ove bele kuće. Okay. Tako da se vratim na Uroša, ovaj, sa njim imam korektan odnos i jedno me nije uvredio za razliku od dotične. U koš bi njen svrstala Teodoru i Milicu isto, ja ne zaboravljam, ja ne praštam stvari tako lako. Ja sam nekog ovde treći put, tako je, ali za mene ovo jedna velika igra. Ovaj, Milica Teodora i ovaj, Jovana psihočetvorica i Erina devojka su mi kompetentne da me komentariš ovde, nisu me srela nikada u životu. Žana, nemoj da si bezobrazna, te ne vrtim na fabrička za jedan minut. Lažu, kao i ovaj patološki lažov, kao i ovaj patološki lažov, ovaj debeli gmaz, pras, ovo debelo, kome samo fali jedna jabuka da se nabije usta i da bude onako originalan. A to što si ti navikla ti nabije nešto isto.
da, što se nominacije tiče... Znači, nemoj da si bezobrazna, veruj mi. Ja ću ostaviti, naravno, Uroša, a poslati Jovanu Bevačiću. Ja moram, Ivana, samo da pojasnim ovde, da, ja do kraja realitija ne zaboravljam stvari, ne praštam tako lako, pogotovo pominjenje ovih što nazivaju reality po završetku iz realitija, kao je to sve bio reality, to je teranje cirkusa, kao i Jovana što radi ovom prilikom, što se ograđuje za sve što je iznela, uradila i za sve svoje loše postupke, ograđuje se time da je terala cirkus i te kako ovde niko ne tera cirkus i te kako svi ovde imamo sve karakterne osobine koje smo pokazali ovde, imamo ih iz polja. Dotičnom gospodinu hemoroidu i teranje i cirkusa, čim je podržao Jovanu psiho, njegova priča očinstva, njegova priča vređanja tuđe dece. Ja ne mogu da zaboravim sve što mi je izrekao za moju ćerku i tako će biti do kraja realitija. I ova glodarka podrumska koja podržava svog hemoroida u svim njegovim nedelima. Mica četvorica koja je mene komentarisala ovde kao dotiču Radmila, ali meni ne sme da za ove ovde i ovog debelog maza mogu biti i Ela, i Jena, i Eleonora. Drugi put želite. U ovom Ok, idemo dalje. Hvala, Žana. Ljudi, izvoli. Nisam nominovala, Ivana. Koga? Ostavljam, naravno, Uroša Žalje. Ostala si ovo. Biće prilike da vaše odnose, porodični sastanci, emisije, ali su trenutno nominacije. Izvoli, Muljo, dobroveče. Dobroveče, Ivana. Dobroveče. Šta je putroni, šta ste se povarali? Zvolim u njoj! Nisam ja mnogo promenio mišljenje od prošlog puta, samo sam im dao činjenice gde su bili slagali. Što se tiče mog i njihovog odnosa, stvarno je super. I sa Urošem sam u dobrim odnosima i sa Jovanom. Zameriću Jovani, danas me je slagala. Znao sam informaciju šta je radila u izolaciji. Slagala me, a rekla je slađi, s kojom je, ajde da kažemo, sa mnom je bliža. Njoj je rekla istinu, mene je slagala. Gledala me u oči, što znači ja ne znam u budućnosti šta mogu da očekujem od nje. Neću je zbog toga poslati u izolaciju. Ostavit ću je zato što mi je na prošlim nominacijama zamerila, nije se nadala. Ali ću da ti kažem da ti to nije merilo ko te pošalju u izolaciju, nego kakav odnos imaš. Nisam joj rekla da je merilo. Samo kažem, pa tako si se pokazala prošle puta. S obzirom da ste u vezi i da ste imali seks, on je džentlmen, tebe ću da ostavim i ja ga šaljem u izolaciju. Hvala, Munjo. Mića, dobroveče i tebi, da čujemo tvoju nominaciju, da sve ispričaš što želiš. To ti. Da ne vičem više. Pa reći ću nominaciju, dobro dođe da se vidi ko kome pripada. Ovo je tako da se to ne može sakriti.